Gde si, babo? Čuj, sam već istim neke pečurke, da ti kažem pravo. Nešto mi se više dosadi. Jedne krupne, jedne sitne, gledaj. Ovo li je pečurka? Strašno. To je, gle, kogi ne mrze, ja da gi beru takve sitne, ja ne znam. Ja ne znam, ruke si samo izmrza čabe. Hmm. I tako je ti, kude se prošeta? Ma, bila sam do prodavnicu i sad kad se vraća, stadoše mi s neka kola. Mm-hmm. Debeli neki su, volike glave, naočare. Mm-hmm. I rekli su mi da ovaj moj muž ponovo duguje pare. On je normalan, kakve pare? Ne znam, opet drži ona zajedno. Jao Bože, pa da li je on normalan, stoka ni jedna, da li on možda se urazume, govno ni jedno? Ne znam. Pa dok mi plaći miši iz govna, ja ne znam. 3.500 eura. Jao, majko moja mila, pa da li je on normalan? Ne znam. Bože, Bože, ma šta da se radi sa stoj do tebe? Ne. Anja, ili lepo pričaj sa s njega, razgovaraj, ako... Pa ja nisam ni znala, babo, on mi ništa nije pa rekao. Pa ti nisi znala, on to krije od tebe. Ti nisi znala... Pa će me... Čekaj, mene... a što su mu trebale taj pare, šta je radio? Ne znam, ne znam. Ne li se on drogirao s taj pare? Ne znam. Jao, majko moja mila, ja ne znam šta da radim s njega. Ne znam, i sad kvo sad ponovo dedu da čerupamo za to. Ponovo mora dedu da molim, ponovo mora taj djubren jedno, kako da ga kažem, ja ne znam više, kako da ga nagradno ime da mu pozovem, ja ne znam. Sram ga bilo, pička mu materina, pa dok leti bre da ga izvukujemo premi njega? Ne znam. Dokle da ga izvukujemo, uopšte mi nije jasno, dokle? Ne znam. Pa čekaj, mi smo stari ljudi, mi smo penzioneri, mi ne smo milioneri, pa će ga njega izvlačimo. A on će si ladi dupe kako si on hoće. Ne znam ja šta će da se radi sa s njega. Ja stvarno, meni je došlo da sa Maj idem da ga prijavim. Će mu uzmu kola? Neka mu uznu kako hoćeju ili neka ga vode da ga leče. Nešto mora da ima. Nešto mora da se preduzima mere Anja. Ili ti preduzi neke mere. Zapreti mu, kaži mu, ja se sabrem da te pa ću sidem. Da znaš. Pa šta? Ti sediš ovde za propalicu. I pijanica i propalica. Prošli put se napije. Sad će onaj dan pare duguje, ajde tu i dedu namontiramo. Sad će ponovo. Pa dokle? Dokle više? Možemo li mi to da izdržimo ili ne možemo? Nice. Došlo mi svoje nož da se zakoljem i ja. Pa stvarno ti ne znam. Ne znam, stvarno ne znam šta da kažem. Stvarno ga preteruje, on... Ali samo vi da kažemo će poluda. Nemoj nikome da kazuješ, molim te ko Boga. Lom će napravo. Znamo ja i ti i ću kažem na dedu, ako može deda da ga spasi. I ovaj put i više nema šanse. Ti si mu to kaže. Nema više šanse, on može da ide i da radi. Šta će si samo odgovara posle? Toliko. Gluposti koje pravi, posle će si samo odgovara, sam će si se snalazi kako znaje. Ako ne, neka ide dole u žutu kuću, nek se malo leči. Ja drugomu ništa ne mogu. I gotovo. Ja ne znam, sad kad dođe deda, i deda si ima preturi. Če sam preturi? Ne znam šta da se radi više sa snjega. Ne znam. Da li treba da... Ma, treba da se okrene drugi list za njega. Za njega treba da se okrene drugi list, naopački da mu se dade, naopački da čita, da se nauči da bude pismen, a ne nepismen. Džabe.